Majd Mistora, Rajalen Romalen, të mendici në maro informativno kotor ne vimata. Kozum si e kultura barvalite iz Urali, šajte anel kova so si maj lačo, katar late, taj vazel po maj vuču nivelo, si kada pepe neve bršesko koncerto, sa vinčerdape ando Sava centrom, ando Beogradu. Otkud večeras u Sava centru i čime ćete se predstaviti po ulici? Eto, sad je to neko isto onako kratko pitanje, ima svoju priču. Znači, kad sam došao u Berlin, ja sam studirao klasičnu muziku, volim da sviram klasiku. Ja sam tada pisao projekte, nisam znao dovoljno nemački, ali sam napisao projekat gdje je Senat, znači nemačka država, podržala moje projekte, da sam dobio i financije za tome, o tome kako ja svoju muziku, od koje sam odrastao, romsku, balkansku muziku, spajam sa klasičnom muzikom, sa tradicionalnom i sa savremenom muzikom i stvara se neka moja muzika. Tako da sam ja i dobio, za to sam dobio onako i financijski i podršku da sam mogao to da radim. I to je u stvari moj život. Ja sam došao ovdje u Srbiju, upoznao sam ljude, upoznao sam Kostu Blagojevića koji svira u našu beogradsku filharmoniju, u violončelo, izuzetan čovjek koji najbolje aranžmane radi. Pozvao sam ga da dođe kod mene u Berlin. Ma, družili smo se, bilo nam je, super nam je bilo. I tako da smo moju kompoziciju, i moje kompozicije zajedno aranžirali. Tako je nastala i ovo novogodišnje kolo koje će večeras da se izvodi. Nastalo je u Berlinu. I to je evo neka premijera što je meni mnogo, mnogo drago da ta neka mešavina, znači moje muzike, ima tu nekih filmskih, džezerskih, harmonskih tokova koji će se večeras čuti, da se sve to na jednom mestu dogodi u mojoj zemlji gde sam odrastao za moj narod. To mi je najveći emotivni uspeh. Kako... Upoznali smo se preko gospodina Jovana Popovića. On je naš čuveni violinar. Ja sam sa njim sarađivao u proteklom periodu na nekim našim projektima vezano za muziku i on me pozvao da upoznam jednog jako zanimljivog momka i da upoznam njegovu muziku i tako je to krenulo. Kako se vama čini njegova muzika? Koliko je ono tradicionalno, moderno, a i romski? Lepo ste rekli. Znači, kako mogu da primetim, Dejan u sebi ima dosta tih elemenata muzičkih. Drago mi je da je muzički onako potkovan i da je obrazovan studijski muzički ozbiljno. To mu daje prostor da on može da folklorne motive, da se sa njima igra. Kako smo pričali, on se sa tim motivima prvo susreo, pa onda je krenuo da proučava klasičnu muziku, a došao je do toga da je diplomirao u Berlinu na jednoj ozbiljnoj školi i da je jako uspešan student bio. Šta ste sve morali da uradite? Da li je nekad bilo teško? Bili ste velika podrška vašem sinu da bi on bio ovde danas? Da, jesam. Ali sve to njegova zasluga, veliko odricanje i veliki trud. Da li ste verovali da će on danas da dospe na ovo mesto? Pa negde u dubini duše, ali ne baš ovako. Ovo je samo mogu da kažem da je to njegova velika zasluga. A mi smo pored njega opet uspjeli u svemu tom. Šta bi preporučili svim roditeljima? Zašto je važno da deci budu podrška? Pa da imaju veru u svoju decu i da im budu velika podrška. To je najveći uspjeh.